Direktore Božiću, danas je 6. jul, prvi upisni dan, onako prvi dan upisa kada su u pitanju srednje škole. Pa evo, recite nam, nekoliko sati je prošlo od kako je zvanično otvoren upis. Kakvi su utisci, kako prolazi upis i koliko mesta ima u vašoj školi, koliko odeljenja upisujete, imaju li nekih nesuglasica, nekih pitanja pa da dolaze kod vas ili pedagoško-psihološkoj službi? Da, upis protiče normalno i što se ovakvog načina upisa u srednje škole tiče, nama je zaista olakšano, jer mi na kraju dobijamo, znamo, spiskove koji su raspoređeni učenici, po kojim smerovima i po tome postupamo. Nema nekih posebnih problema, mada sam primetio par roditelja koji su dolazili kod mene. O nekim pravilima se sada raspituje, što je suviše kasno, nisu se interesovali na vreme. Recimo, pitanja zašto ovde treba 92 boda za nešto, a u nekom drugom gradu treba 60. Mi smo imali u konkursu 174 mesta u okviru 6 odeljenja. Sva mesta su popunjena, dakle, nema mesta za drugi upisni rok. Elektrotehničar informacijnih tehnologija, 24 mesta, s obzirom da je ogledno odeljenje. Sva su mesta popunjena, najveći broj bodova, prvi na listi ima 98,5 bodova, 24. na listi ima 92,01 bod i svi su sa prvim željama. Zatim, elektrotehničar za elektroniku na vozilima, 30 učenika, najveći broj bodova 91, a donji prag je 69,19. Tehničari mehatronike, 30 učenika, sve je popunjeno, najveći broj bodova je 93,25, a najmanji broj bodova je 82,84. Tehničar za kompjutersko upravljanje, 91,05 je prvi na listi, 30. na listi 73,85. Onda tehničar drumskog saobraćaja, prvi na listi ima 96,75, poslednji na listi 78,96. I jedino trogodišnje odeljenje koje imamo u školi jeste vozač motornih vozila. Prvi na listi 76,05, a donja granica je 53,64. Dakle, mi smo jako zadovoljni. Znamo da je udarni ove godine bio profil informacijnih tehnologija. I prema broju bodova, kada uporedimo u Srbiji, kako su ostali 20 škola prošle, treće je po jačini, da tako kažem, ovo odeljenje u Srbiji. Ispred nas su samo Nikola Tesla iz Beograda i Mihajlo Pupin iz Novog Sada škola. A pojedini smerovi, kao što je tehničar mehatronike i tehničar za kompjutersko upravljanje, su najjače odeljenje u Srbiji. Dakle, onaj donji prag je najveći upravo u Pirotu, bez obzira na veliki broj škola koje to škole u Srbiji. Ove godine je smanjen broj onih strukovnih odeljenja, da tako kažemo, zanatskih, trogodišnjih. Imate samo jedno odobreno odeljenje. Da, nažalost, evo već treću godinu za redom nisu nam dozvolili niti u mašinstvu trogodišnje, neko zanatsko, niti u elektrostruci. I ovo, kogod je doneo tu odluku, neka mu je na čast. Pirot je ipak poseban grad u Srbiji, radna snaga je potrebna i baš takva i najlakše se dolazi. Kako se to politika vodi, ja ne znam, uglavnom na šteti su roditelji i deca. Mi kao škola sigurno nismo. Kako god, vi ste po tradiciji upisali i sada, možemo reći, vrlo uspešne đake i puno uspeha u idućim godinama. Hvala vam, to već nekoliko godina za redom smo zaista zadovoljni i nadam se da će taj svoj uspeh dokazati iz jeseni. A s obzirom na našu opremljenost i izvanredan kadar koji imamo, ne verujem da će doći do nekog slabijeg uspeha.